Evo, talazimo sa Generalnog konzulata Republike Srbije u Njujorku. Evo, prvi put smo sa našom emisijom ovde u ovom konzulatu, grad Velika Jabuka, je najznačajniji grad na svetu, najveći grad u Americi, grad o kojem mnogi sanjaju i zbog filmova i zbog svega, a takođe grad sa sve većom srpskom zajednicom, odnosno zajednicom ljudi koji imaju srpsko državljanstvo i žele da ga dobiju da posete Srbiju, ostalom direkt nabiju linija, već postoji 5 godina New York, Beograd, znači puno povoda za razgovor i naš sagovnik je danas Tamara Vujović, konzul Republike Srbije u Njujorku. Dobar dan, kako ste? Dobar dan, Aleksandre, drago mi je da konačno imamo priliku da vas ugostimo ovde kod nas u konzulatu. Znam da smo u više navrata eto pričali i konačno se desio taj dan da nekako se uskladimo i da se vidimo i ovde. Koliko ste vi sad od naše razgovore već ovde? Godinu i po dana. Kako je prošlo tih? Još uvijek je bila korona kad ste stigli, tako je bilo malo neobično. Tako je, još uvijek je bila korona, mislim, korona je aktuelna i dalje na neki način, ali da kažemo za sad daleko bolje stanje od tog stanja koje je bilo. U trenutku kada sam ja stigla u Njujork, grad se vraćao, tako da su se polako ljudi vraćali, useljavali u grad. Bilo je daleko bolje nego u periodu lockdowna, kada su moje kolege imale priliku da vide pust grad. Ja sam imala priliku da vidim grad koji je bio u daleko lepšem stanju u tom smislu, ali ne ova gužva koja je sada. Sada možemo reći već nakon mojih godinu i po dana da se grad potpuno vratio. Da, baš sam te vas pitam, jer ja sticam okolnosti sam 6 puta letao za Njujork od avgusta, od drugog kada pričamo, i baš sam meni činio dušu na leto da je baš velika gužva na ulicama. Da se znači potpuno normalizovalo? Izuzetno velika gužva na ulicama. Ja kažem, s obzirom u trenutku kada sam stigla, to je bio moj prvi put ovde, ne bih imala, odnosno nemam priliku da uporedim kako je to bilo nekada, kako je sada, ali ono što mogu da uporedim od dana kada sam stigla do sada, pa sigurno 3 puta više ljudi na ulicama nego tada. Kada su praznici, prosto ne možete da prođete. U ovom delu gde se nalazi predstavništvo, a i gde ja živim, nisam daleko odavde. Dakle, to je, ja mislim, onako najužurbanija zona, da tako kažem, gradska, gde ima jako, jako puno ljudi, turista koji dolaze iz cijelog sveta, ljudi koji se useljavaju u grad, koji prosto eto dolaze ovde sa ciljem da ostvare svoje snove, baš je onako filmski u svakom smislu te reči. Kada to kažem, mislim i na dobre i na loše strane. Ko uspe u Njujorku, može da uspe svuda. Znači, ovo je grad, svi žele da uspeju možda i u nekoj grupi najsurovije, nekad i najteži istovremeno, pa i najskuplji, ali opet i grad sa nekih najbogatijih ljudi, znači ima svega, čini mi se. Ekstrem, vrlo, vrlo ekstremno, i upravo zato i kažem da je filmski u svakom smislu te reči. Dakle, imamo te neke izuzetno pozitivne strane kada vidite jako uspešne ljude i sa druge strane negativnu stranu grada kada vidite ljude na ulicama koji prosto nisu uspeli očigledno u tome što su želeli, i njih ima jako mnogo, nažalost, i nadam se da će grad naći način da reši taj problem. S obzirom da smo imali eto tu neku srećnu okolnost, uspostavili jako lepe odnose sa gradom i sa aktuelnim gradskim vlastima ovde. Gradonačelnik Eric Adams. Tako je, gradonačelnik Eric Adams. Gradonačelnik političar u Americi, ne samo za Njujork, nego je poznat. Tako je, tako da ono što sam imala priliku da sa njima pričam, između ostalog, jeste to stanje u kakvom je trenutno ovaj grad, i vidim da se puno radi. To je velika stvar imati kontakt sa gradonačelnikom Njujorka. Ja mislim da ste prvi konzul ovde u Njujorku koji je to stvar jedan retik uopšte u Americi ovih decenija, i to je izvanredna stvar. Čini se da često problem srpske zajednice u Americi, da li je problem, ali je realnost da imamo mnogo dobrih ljudi, mnogo lepih zajednica, klubova, crkva, organizacija, ali Amerikanci ne znaju često za to. Znači, imati direktan kontakt sa vrhom Amerike, takvim jednim političarem i ovakvim gradom je velika stvar. Imala sam tu čast da nas poseti glavna savjetnica gradonačelnika Erika Adamsa, gospođa Ingrid Lewis Martin, koja je recimo negde oko 20 godina njegov glavni savjetnik i prati ga u karijeri. Ona je došla u naš konzulat i to zajedno sa glavnom zamjenicom komesara za spoljne poslove, kao i najbližim saradnicama, komesarkom za zemlje Evropske unije i najbližom asistentkinjom iz gradske kuće. Tako da sam eto imala posetu te 4 vrlo važne žene u ovom gradu, tu čast da ih ugostim, da razgovaram sa njima o našoj zajednici, da ih malo uputim u sve lepe aktivnosti koje radi naša zajednica ovde, kao i u našoj crkvi i tako dalje. Tek imamo u planu zajedničku saradnju sa gradom i tek će se videti
ja se nadam u nastavku do kraja ove godine šta ćemo negde zajednički lepo ovde uraditi, a između ostalog moram i da kažem to da one inače nemaju običaj ani praksu da posećuju strane misije jednu po jednu, već da su imale u planu i posetile samo onako grupno neka predstavništva zajedno, recimo zemlje Evropske unije, pa nekoliko diplomatskih predstavništava, odnosno konzularnih misija zajedno i tako dalje, a da smo mi imali tu čast da sve one zajedno dođu samo ovde kod nas i budu naši gosti, tako da je to velika stvar za generalni konzulat naše zemlje. Znači, Srbije zaleđe konzulat u njegu ima specijalan status u najvećem američkom gradu. Imali smo definitivno, da, specijalan tretman i bilo je jako, jako lepo. Kako je biti konzul Srbije u Americi danas? 90. godine, recimo, bilo je nekih negativnih stvari u medijima i to. Da li je koji neki imidž Amerikanaca o Srbiji? Da li znaju, ne znaju, imali pozitivno ili imaju nikakvu informaciju, neku u proseku ljudi, da ste imali do sad priliku ili je većinom pozitivno? Ja sam imala lepo iskustvo, moram da vam kažem. I kažem vam, bila sam vrlo onako spremna, čak i da ljudi ne znaju možda toliko puno našoj zemlji ili da se uvek pitanje u Srbiji vezuje za ratove i tako dalje, ali moram vam reći, sportisti su pomogli puno i meni su pomogli puno u ovom poslu. Novak Đoković pre svega, jako mi je to značilo, njihovi uspesi imaju veliki odjek. Noleta svi vole, obožavaju ga i to mi je drago da sam imala priliku ovdje. Znači, otvarim ono vrate kao konzulu. Kako da ne, izuzetno, gde god se pojavim kada čuju naša zemlja, Novak Đoković, pa navijamo za Noleta, pa da li će da dođe, svi ga očekujemo. Tako da definitivno to mnogo, mnogo znači, jer onda je vama nekako mnogo lakše da radite svoj posao i da nastavite da promovišete zemlju, da kažete tako, mi smo ponosni jer imamo jako puno fenomenalnih ljudi, mladih, talentovanih, ljudi koji vole svoju zemlju pre svega, što je najvažnije. Bili smo u novembru kad se pravi Srpsko filantropsko gala veče, koji se održava neku godinu, to je stvarno izuzetno skupi. Zdravko Čolić, naš najpoznatiji pevač, sigurno mi je rekao u razgovoru posle da je vidio su to, baš što ste vi sad rekli, neki stvarno izuzetni ljudi i po svom uspehu, pa čak i tako kako se vuku to veče, i koji su relativno, mnogi njih relativno kratko u Americi, a uspjeli su mnogo više od ljudi koji su tu ceo život i koji su rođeni, možda imaju i pretke ovde, ali znači da naši ljudi koji dolaze ovde imaju nekog tu talenta i mogućnosti za uspeh. Oni su sjajni, izuzetni su svi, također sam imala tu sreću da ih upoznam prvom prilikom, odnosno pa možda i mog drugog dana ovde, neke sam znala od ranije, tako da sam imala priliku da iz prve ruke saznam i vidim šta su oni to sve lepo radili u ovom gradu i za naše ljude, tako da zaista svaka čast za ceo tim koji organizuje galu. Ali evo pričamo sa konzulom Republike Srbije u Njujorku, Tamara Bujović, a možda smo trebali odmah da vas pitam, jer možda ne zna svako šta je u stvari konzul, šta u stvari konzul radi i konzulat. Mislim da ste postavili pravo pitanje, odnosno mislim da je tako trebalo da počnemo. Evo, bolje da se vidim. Nažalost, mislim, ne znam da li je nažalost, ali jako puno ljudi ne zna zapravo šta je konzul. Dakle, postoje uslovi propisani zakonom i pravilnicima na osnovu kojih se dolazi na ovo radno mesto. Tako da to je pre svega za mene radno mesto, posao i u neku ruku, eto, ja bih bila slobodna da kažem i poziv. Jer ipak vam menja život, ipak jeste način života, vi promenite zemlju, ostavite neke vaše drage ljude, porodicu, prijatelje, dođete u potpuno novi grad, u potpuno novu zemlju, u ovom slučaju sistem, ceo jedan novi svet vam se menja zbog toga čime se bavite, tako da to definitivno po meni i poziv. Čini nije samo ipak posao od 8 sati, nego ste konzul 24 sata dnevno. Tako je. Je bilo već neki poziva kasno noću, nekih hitnih stvari i tako? Bilo je, kako da nije. Bilo je dosta. Neko svakodno se misli da li znači radite na pasošima, ojavanjima, pečatima, Amerikancima koji žele u Srbiju, u kojoj su neko svakodno smislu stvari neko radite? Sad ne znam da li želim da budem toliko dosadna sa konzularnim. O tome bi mogla da pričam jako puno, jer je to nešto što zaista volim, u čemu uživam, ali konzularne radnje je zaista jedan veliki spisak konzularnih radnji i
osim tih standardnih, kao što ste vi rekli, putne isprave, overe, vize za strance i tako dalje, postoji veliki niz drugih nekih stvari koje vam se jave, sve i da ih nikada niste imali, prosto to je život. Konzularno je upravo kao život. Iznenadi vas vrlo često može da vam se desi neki slučaj koji do sada niko nikada nije imao, da se sretnete sa time i da iznova učite neke nove stvari. Odakle vam se javljaju ljudi ovde, da li samo iz Njujorka ili iz drugih mesta u Americi? Javljaju se iz različitih mesta, mogu vam reći sa raznih krajeva. Jako puno ljudi zove sa zapadne obale, iako generalni konzulat nije nadležan da pokriva zapadnu obalu, ali svi vole nekako da dođu u ovaj grad. I da bi to malo povod da posete Njujork pa i da svate... Tako da iz cijele Amerike, iz cijele zemlje se javi, mi smo uvek zaista otvoreni za svakog ko se nađe ovde i zadesi ovde. I ko je s područja konzulata i ko nije, mi smo nekako uvek tu da pružimo pomoć svim našim građanima koji nam se jave i da se potrudimo da svakome usluge budu pružene što brže. Da li ste možda sad saznali koliko prilike ima naših ljudi u Njujorku, a i koliko ima u Americi? Možda malo još i teže pitanje, što još niko ne zna, definitivno je pouzdano, ali... Zvanične statistike nemam, pa onda ne bih mogla ništa u tom smislu da vam kažem, ali veliki broj, kao što smo rekli, sve veći i veći broj i definitivno ono što se može naći na internetu, mislim da je puno više od toga nego što piše da ima. Sigurno su na... Tako je. I to je čini mi se relativno novo, jer nekad naši ljudi dolazili su u Severnu Indijanu zbog Čeličana, 500 godina po Čikagu, Pizu i tako, a sad evo je New York jedno od tih možda glavnih srpskih odredišta, da kažem, u Americi i Florida ili i Arizona i tako dalje, neka Texas i neka nova mesta, iako Chicago i dalje ima najviše, ali znači ima ih. Da li je to recimo saradnja s našim ljudima i nešto što je deo vaše obaveznog posla, ili više nekad i vaša želja da malo i izađete iz nekih zvaničnih okvira i da i na taj način pomognete Srbiji da ostvarite tu saradnju u oba smera? To je upravo razlog i zašto volim ovo što radim, jer s jedne strane vam jeste obaveza, ali s druge strane je to nešto što biste vi uradili svakako. Samo na ovaj način negde imate i pravo to da uradite i to da uradite na pravi način, u profesionalnom smislu. A naravno da, kao što ste rekli, vi ste konzul, kada ste konzul, onda ste konzul ovde stalno, 24 sata. I uvek sve što se odvija ovde i događa objavljujemo na našim mrežama i imamo mailing listu nekih, odnosno velikog broja naših ljudi koji žive ovde i onda im tako sve informacije kada nešto planiramo da pravimo, puštamo putem te mailing liste i ne samo mi, nego kada god neko od naših umetnika ovde organizuje nešto, nastupa negde, umetnika, ljudi iz javnog sveta, prosto svi ljudi iz naše zemlje koji dođu i imaju ovde organizovan neki svoj nastup ili nešto fino rade, mi uvek gledamo da podržimo, da iza toga stanemo, sve što je onako u cilju neke lepe promocije naše zemlje, mi smo uvek tu i onda se potrudimo da pomognemo na taj način što ćemo obavestiti sve ljude u našoj zajednici da kogod može dođe i prisustvuje prikazivanju određenog filma ili, ne znam, određene predstave ili da dođe na nečiji koncert i tako dalje. Čuli smo da recimo je naš restoran u Brooklynu u pravi balkansko večer, dolaze naši ljudi iz Srbije i regiona, recimo, nešto relativno novo, pa je način da se ljudi okupljaju sad i na takvim mestima. Fenomenalno, ja sam imala priliku da odem, to moram da kažem, pozdrav za celu ekipu naših ljudi. To je Predrag Lunčanski i njegov supruga Giselle, koja je inače Amerikanka, interesantno. Meni je drago, eto sam imala prilike da ga upoznam i da budem njegov gost tamo i eto moram da vam kažem da sam se provela divno. Imala sam prilike da uživam malo sa našim ljudima, onako... Mesto se zove Terasa North Night u Brooklynu. Kad smo već pomenuli, moram da kažem da su ljudi onda pitati pa koja je ulica u stvari, pošto je to North Night, neki način u Brooklynu, kako se obeležavaju. Meni je jako drago da se konačno otvaraju naši objekti, odnosno da imamo sve više ugostiteljskih objekata, jer to nije bio slučaj ranije, koliko sam čula, nije ih bilo toliko puno, tako da mi je drago da, eto, čujem da postoji sve više mjesta na kojima naši ljudi imaju prilike da se okupljaju i da se druže. Bili ste sa patrijarhom Porfirijem, u dva navrata on je počeo i završio svoj posjet u Americi, u stvari ovde u Njujorku, i služio je prvu liturgiju od požara još ovde na Manhattanu.
prva liturgija, znači posle, mislim, nekih 6-7 godina tada, to je bilo pre njegov polazak u Beograd. Tako je, ja sam jako srećna, to moram da kažem, i zahvalna, jer sam imala priliku da budem ovde. Tako da sam ja presrećna, kažem, prvo što sam ovde, što sam bila svedok toga da naš patrijarh dođe ovde u Njujork i da grad izda konačno dozvole da se naša crkva otvori, odnosno da ponovo liturgije mogu da počnu da se služe u njoj. Ona, kažemo, to je crkva Svete Save. To je crkva Svetog Save. Na Manhattanu 26. Kakav je to grad? To je inače važan. To je Chelsea, tako se zove taj deo grada. To je praktično, kažemo, jedan od centara, odnosno centar grada. Nalazi se na 26. ulici između 5. i 6. avenije, jedan jako lep i fini deo grada. Mi tu imamo jednu izvrsnu građevinu, naša crkva je jako velika i stoga je potrebno jako puno vremena da se ona obnovi, da se dovede u to stanje u kojem je nekada bila, tako da treba će još puno napora i velikog rada, ali hvala gradu koji je obezbedio za početak nama da, odnosno svim pravoslavnim vernicima i našim građanima, da imaju ponovo svoju crkvu, odnosno svoje mesto gde mogu da se okupljaju, da dolaze. Liturgija se za sada služe nedeljom od 10 sati i sredom od 18 časova. Ja čak 9 godinama je direktan avion, 5 godina sad New York, Beograd, od leta čak biće svaki dan, ali da neki specijalni osjećaj da zato svaki dan možete sesti avion i za 8 sati biti u Beogradu. Kako da ne, to je velika stvar, to je ogromna stvar, to mnogo znači. Ja sam sretali možda još neki poseban poruka ili pozdrav, bilo ovdje u Srbiji. Svim našim ljudima želim da budu pre svega srećni u svojoj zemlji, čak i onima koji odluče da je napuste iz bilo kog razloga, gde god da odu, treba da imaju na umu da imaju tu odgovornost koju nose sa sobom kada izađu iz nje, da je predstavljaju uvek i svuda upravo svojim životom i onim što rade, tako da imaju u vidu da ne zaborave ko su i odakle su došli. Hvala mnogo, razgovali smo s Tamarom Ujević, konzulom Republike Srbije u Njujorku, hvala mnogo na razgovoru i puno sreće daljem radu i da, vašem daljem mandatu ovdje u Njujorku. Hvala vama i nadam se, eto, vidjet ćemo u nastavku šta će biti. Da, hvala. Pa da onda napravimo kasnije možda neki deo broj 2. Biće mi drago, nadam se da će biti još mnogo novih priča. Mislim, imala bih ja, vrlo je bilo sadržajno ovde, kažem, za ovih godinu i po dana, puno je toga, tako da se nadam da će tek biti nekih novih, lepih, inspirativnih priča. Ti mi se nadam, hvala još jedan. Hvala. Konzul Tamara Vujević ima i veliku želju da ove godine kad Novak Đoković, kako se svi dalje dođe, ponovno na US Open, se organizuje i događa ovde u Njujorku na kojem će i on biti prisutan. Dragi gledalci, kad naši Srbe prave događaje, uvek je nešto lepo. Evo Cathy Fenslow i naši Srbi pripremili su nov lep događaj. Ovoga puta javljamo se iz sale crkve Sveti Ilija Maryville, Indiana. I događaj se zove Potreban je vinograd i tek se vinograd Cathy. Keti, čestitamo na još jednom lepom događaju koji se ovoga puta zove Potreban je vinograd. Uvijek imate neke fine nove ideje i sudeći pozivu ljudi, posjetiocima se sviđa ova ideja. Možete nam reći šta se dešava danas? Keti Fenslow kaže, interesantno da imamo puno članova naše uprave koji žive u Indijani. Imali smo sastanak i jedan od njih je primetio da nikada nismo organizovali nešto u ovom delu u severozapadnoj Indijani. Ja sam rekla, slažem se potpuno, organizujte nešto. I četvor članova uprave organizovali ovaj događaj. Oni su pripremili najveći deo ovoga što vidite. Ja sam pomogla sa tihom aukcijom. Pitamo, znači ovdje je degustiranje vina, hrana, muzika, druženje i sve u jednom paketu. I kao obično, sve ide u dobrotvorne svrhe. Kako biste vi opisali šta se dešava danas? Cathy Fenslow kaže, danas objavljamo informacije prisutnima o našem novom projektu koji je fantastičan. Gradimo kuće za porodice u Medveđi. Naime, obratilo mi se par sveštenika kad sam bila u Srbiji za Božić. Opština je dodelila zemlju na kojoj može biti izgrađeno 40 porodičnih kuća. Naši Srbi će da grade dve kuće na toj lokaciji.
Sve je vrlo interesantno. I onda vam ispričam i jednu priču. One of the people from Serb for Serbs, which I admire very much. Jedan od ljudi iz druge humanitarne organizacije Srbi za Srbe, kojima se jako divim, nazvao je telefonom i pitao da li je istina da naši Srbi grade dve kuće. Sveštenik je rekao da jeste. A oni su onda rekli, pa ne možemo mi da izostanemo i gradit ćemo treću kuću. Tako da naši Srbi zidaju dve kuće i Srbi za Srbe jednu kuću. Kažemo, znači dali ste inspiraciju drugima da vam se pridruže. Cathy Festival kaže, bilo bi divno kad bi se uključile sve naše organizacije. Potrebno je $40,000 da se sazida cijela jedna kuća. Znači, vi ćete platiti $80,000. Da, naši Srbi će to da sponzorišu. Mi ćemo moći to da uradimo. Da li ovo znači prvi put da radite nešto ovako, da gradite kuće? Da, gradimo selo ili što god će da bude. Jedna od prvih dama SAD rekla je u jednoj prilici, potrebno je selo, znači potrebno je više ljudi da se nešto napravi. Evo da gledalci, ovo je događaj humanizacije naše Srbije. Ovdje je u prostorijama u društvenoj sali crkve Sveti Ilije u Merinu, jedna od najlepših srpskih crkvi i imanja u Americi, sigurno sa predivnim salama. Ovo je čak što je imanja, tu je veća sala, predivna crkva, parking i sve što je potrebno. Evo, otac Aleksandar Novaković je ovdje sveštenik već sad možda, ja mislim, dobrih 14, u plike godine sam, 15 godina, tako ima. I danas, evo, kako ocenjate ove događaje? Prvi put da vam sebi ovdje organizuju događaje kod vas u crkvenoj sali. Pre svega, Hristos Voskrese, želim da pozdravim sve vaše gledaoce, da se zahvalim na pažnji koju uvijek činite i na redovnim izvještavanjima koji su jako bitni u vezi sa ovakvim humanitarnim događajima koji se dešavaju na ovim prostorima. Večeras sam zaista blagodaran organizaciji Naši Srbi za njihov napor, za njihov rad, za njihovu ljubav, za njihovu žrtvu na prvom mestu, i to je jedan veliki blagoslov za sve naše crkvene zajednice ovdje, da na neki način i mi možemo da budemo deo toga, deo organizacije humanitarne, i da možemo da zajedničkim snagama pomažemo sve one kojima je pomoć danas potrebna. Naši Srbi su ovdje jako dobro zastupljeni i njihov plan, njihov rad se vrednuje, i zato sam blagodaran da učestvujem u njihovim projektima i na njihovim humanitarnim događajima zajedno sa svojom porodicom, zajedno sa parohijanima naše Svete crkve, ali zajedno sa svim ljudima dobre volje koji žele da pomognu kako decu, tako i sve one kojima je pomoć potrebna. Zato je ovaj događaj sam po sebi veličanstven i uvijek pozitivan, i nadam se da ćemo i u buduće imati dobru saradnju i volju, i da ćemo svi činiti što je do nas da naši Srbi opstanu kao organizacija i da što više pomognu ljudi kojima je danas pomoć potrebna. Evo, baš iz vaše parohije ima ljudi koji su već, žena koji su već članovi organizacije i aktivni, i baš i u vrhu vaše, da kažemo, parohija i u vrhu organizacije Naši Srbi, tako da su se povezali ovoga puta zajednički ovdje. Jeste, mnogo mi je drago da imamo mlađih ljudi koji su jako zainteresovani za dobročinstvo, to je jedna predivna naša riječ, da i mi nešto svi damo od sebe za ideje koje su vrlo bitne i za pomoć koja je neophodna, pogotovo našim ugroženim ljudima širom svijeta. Naša parohija zaista ima mlade ljude koji su željni ovakvih jednih događaja, ali ono što razdvaja sve organizacije jeste upravo cilj. Ono što naši Srbi imaju za cilj, a to smo i mi malo i ovdje više prepoznali, to je svakako da se obezbedi pomoć našim ljudima na Kosovu i Metohiji, ali i u svim drugim mestima gdje je zaista pomoć potrebna, raznim domaćinstvima kroz razne projekte. Ovo nije naš prvi projekat humanitarni, ali svakako jeste jedan ovakve vrste, i nadam se da će jedna mlada snaga
ljudi koji sazrijeva u crkvi i u našim zajednicama biti upravo onaj pokretač svih dobrih i pozitivnih humanitarnih akcija u budućnosti. Pa nadamo se da će se i novi ljudi uključiti u ovakve projekte. Ono što je interesantno, naši Srbi obično i ne šalju gotovinu, nego žele da stave familije na svoje noge, da dugoročno im pomognu, evo sad zidaju kuće, nekada staklene bašte, kupe kravu, znači neke stvari koje će familija omogućiti da privređuje mesecima i godinama u stvari. Svakako, to su divni projekti da se ljudima pomognu da opstanu na svojim vjekovnim ognjištima, da im se pomognu da malo stanu na noge i da mogu da prehrane svoje porodice. Ono što mene raduje jeste da ima ljudi koji to prepoznaju, da se žrtvuju za takve ideale, a mi smo tu da ih podržimo, da pomognemo i da budemo sa njima u prvim redovima, jer ukoliko i mi damo svoj maksimum, siguran sam da ćemo na neki način usrećiti mnoge porodice sa raznim projektima koji se budu nudili ovde svakako u našim zajednicama. Mi smo razne projekte i već ostvarili sa našim Srbima, ali i samostalno, tako da verujem da će ova organizacija kao i sve druge organizacije biti u prilici da usreće i da pomognu pojedinim porodicama da opstanu i da svoju decu svakako usmere na pravi put. Ivan Dašić je član uprave naših Srba od početka, skoro praktično od osnivanja organizacije. Kako se čini večeras ovaj događaj? Lepo je, ovo je prvi put da smo u Severnoj Indijani organizovali ovaj događaj, jer nekako uvek smo u gradu ili severnije, pa je onda nekim ljudima teže da dođu, jer to je malo ovde drugačije, ovde su razdaljine mnogo veće da bi neko prešao do druge crkve, recimo gde najčešće držimo ove proslave ili donatorske večere, to je obično stotinak kilometara i nama se to nekad čini da je malo, u stvari nije malo. Tako da smo ovde sada okupili dosta veliki broj ljudi koji žive u ovom kraju. I stvarno je dobro jer imamo jedan veoma dobar projekat na kome radimo. Pokušavamo da opremimo kuće u Medveđi koje su za prilično siromašan narod. Tako da cilj je da ih opremimo svim neophodnim stvarima koje idu u kući, znači kuhinjom, nameštajem, najosnovnijim krevetima i ostalim priborom kojim treba da normalno žive. I cilj je da već krajem juna imamo prvu kuću potpuno opremljenu, a nakon toga nadamo se da će biti još. Evo, interesantno, znači nešto u novi način. Znači se bi ove pokušavaju da ne daju gotovinu, ali da daju mogućnost ljudima dugoročno žive ovaj put. Biće bare dve familije, znači usrećene, vidimo evo iza čak kućice. Lepe, bit će znači, nešto novo za njih. I da li sveštenici među vremenu biraju i predlažu koje familije bi predložili za to? Da, u principu mi uvek radimo sa sveštenstvom, uvek imamo preporuke za vrlo konkretne osobe. Mi nikad ne skupljamo novac i ne baratamo novcem direktno, nego za sve što se prikupi pokupujemo sve što je neophodno. Ranije smo donirali kompjutere, donirali smo, na primer, stoku najosnovnije ako neko živi na selu ili sadnice, maline, znači cilj je da se obezbede uslovi da neko može da nastavi normalno da živi, makar u nekom pristojnom periodu dok stane na noge. I mi nismo organizacija koja daje, kao što sam rekao, gotovinu, nego isključivo ono što je potrebno, znači u fizičkom smislu. Ono što je takođe važno, mi imamo tim u Srbiji koji obilazi različite krajeve u zemlji i onda izaberemo šta je prioritetno i onda na taj način u dogovoru sa njima i sa crkvom određujemo šta možemo u stvari i da ispunimo, tako da nismo nerealni. Drugo, još jedna stvar koja je odlična za ovu organizaciju je što mi nemamo praktično nikakvih administrativnih troškova, to je potpuno donirano, tako da 100% svih sredstava koje se prikupe odlaze u donacije. Cathy Fesslow planira da putuje u Srbiju već u junu, nada se da uruči na licu mesta ključe novim vlasnicima kuća u Medveđi. Specijalno za RTS iz Merivila u severozapadnoj Indijani, Aleksandar Žigić. Humanitarna organizacija Naši Srbi i predsjednica Cathy Fesslow pozivaju vas da se uključite u njihove programe i pomognete srpskim porodicama.
Naši Srbi preko svoje kancelarije u Beogradu nalaze konkretne familije kojima je potrebna pomoć i šalju je njima direktno. Nekada je to novi krov, drugi put obnova stočnog fonda, treći put izgradnja staklene bašte. Imaju u planu da prošire svoje delovanje i na Republiku Srpsku. Za više informacija i da pošaljete pomoć, posjetite web stranicu organizacije Naši Srbi, ourserbs.org. Njihov broj telefona u Čikagu je 312-228-1909. 312-228-1909, a email adresa office@ourserbs.org. Telefon u Beogradu je 064-434-9550. Naši Srbi. Dan, poštovani gledaoci, počinje dnevnik. Ja sam Gordana Stiječić. Na početku dnevnika gledamo najvažnije vesti. Bezbednosna situacija na Kosovu i Metohiji na granici preko koje dolazi do sukoba, kaže predsjednik Skupštinskog odbora Milovan Drecun. U vladi u toku pregovori predstavnika poljoprivrednika sa premijerkom i ministrima istovremeno, blokade puteva širom zemlje. U Podgorici inauguracija predsjednika Crne Gore Jakova Milatovića prisustvuje i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Zelenski doputovao u Hirošimu kao gost samita G7, najavljeni sastanak s Bajdenom. U Novom Sadu otvoren Međunarodni poljoprivredni sajam, 1100 izlagača iz 26 zemalja. U toku je proces miniranja dijaloga s Beogradom od strane Prištine uz podršku zemalja Kvinte, dok Kurti istovremeno pokušava da uspostavi punu i apsolutnu